Pozdrav moje drage gmine, dobrodošli mi svi u još jedan video. U stvari, dobro jutro, pošto je jako rano ujutro, bukvalno sviđa napolju. Ovo je Morning Glam. By the way, jako sam zadovoljna kako je ispao ovaj look. Mislim da mi fantastično stoji, obožam, topim se ovim jesenjim tonovima, predivnoća. Ovaj look sam vam snimila i to će sve da bude u onom videu Autumn Fall Glam Vault, znači svašta vam tamo pripremam. Uradila sam pre neki dan jedan predivan look sa ovom paletom od Dose of Colors i sve mi se ubrisalo, znači popizala sam. Evo sam danas, rekao, sad ću lipo iz početka i još sam još nešto bolje smislila i smislila sam još jedan look koji me privlači i moram da ga uradim 1000%, znači ne da uživam, ne da se topim u bojicama, nemate pojma, samo ne znam gde sam stavila telefon. Dobro, naći ću ga, nebitno. Pošto radimo, kupujem, prodajem, treba mi telefon. Ma znači, totalno sam onog mine, juče sam cijel dan bila u gradu, išla sam da pravim tortu za slavu, ćale, to je slava 12. Mama je pravila pecivo od cace, ja sam pravila tortu, reformu sam napravila, prelepo ispala. Danas idemo turbo, danas nam dolazi majstor, popodne za finalne dogovore, a prije podne idemo po gradu, moram da odem do Biga, Ivano će kupi neku košulju i neke cipele ili patike jesenje, nemam pojma. Ja hoću, neće uopšte ne znam šta da obučem, u stvari treba da nađem u Zari neku haljinu, nešto sam napikirala, ne znam da li će mi ta kombinacija biti. Mada sam juče kad sam došla u Novi Sad, tamo sam htjela da operem kosu, kada da vidim šta, malo prčkam tamo po mom ormanu i nađem jednu haljinu na koju sam skoro zaboravila. Znači, potpuno sam zaboravila tu haljinu. Onako, kupila sam, ja mislim, prošle zime, crna plišana, onako na skupčavanje. Pošto je moj trip, čekaj, moj trip je da, jebi ga, ne mogu sad kada u Novom Sadu, sonala sam ih juče da isprobam sve. Moj trip je da hoću da obučem, imam jedne neon pink salonke, pokazala sam vam na Instagramu, ima slika. I hoću da uklopim outfit i sad mi ta haljina crna mi je baš super pala. A i mogu da uđem u nju pošto sam se dosta ugojila proteklih, ono, nebitno sve, pričala sam vam, bla bla. I mogu da uđem u nju i osjećam se fantastično i onako comfortable, skroz mi je prijatno, a opet mi je super onako elegantna. Tako da ne znam, možda ću... možda ću nju, ali možda ću ako nađem nešto u Zari, nemam pojma, znači ono, danas će odrediti današnji dan. Mada sam ono hiper tired sad izbog ovog treniranja, opet telo mi se skroz vraća u neku, ono, hvatam neki mikro početak balansa, bukvalno. Ali uglavnom, znači danas imamo novu epizodicu, pripremite se, imamo da pričamo danas o novim izdanjima. Skojite kaficu, smutić, znate već kako ide i možemo da krenemo. Evo ga telefon, stavila sam ga na kompjuter da se puni. Dok ja skontam šta se dešava. Wow, napunio se čak 12%. Prva stavka koju moramo da pričamo danas, sada, jeste nova Pretty Grunge Huda Beauty paleta koja je likovala. Mislim da ona treba da izbaci tu paletu sad u novembru ili tako nešto, nemam pojma. Uglavnom, neko je likovao sliku i ovo sam videla na Redditu. Znači ovako, pošto stranje fotografije ne mogu toliko, znači nema ni svočeva ni ničega, ne mogu toliko da budem ono, kako da kažem, 100%. E, by the way, pogledajte kako imam sladak ovaj. Kupila sam ovaj mali sokin. Vidi kako je cute. Vidi kako je cute. Lala sunshine. I love it. Ovako. Mnogi komentarišu da ovo jako, jako, jako liči na Viv paletu. Nešto 90. Tako mislim da je ona nazvala. Jamie Genevieve. Njen brand, mada ja stvarno nju ne pratim i taj njen brand je meni ultra dosadan, tako da nisam ni videla tu 90s paletu njenu. Ovo što je Huda pripremila ovde mi se naravno sviđa, samo što ne znam, nekako ovo što piše Pretty Grunge mi je gadno, nemam pojma, nekako mi se ne sviđa.
kolorit mi je, volim ove njene molekularne ono nijanse, mi se to dopada, tako da to mi je okej. E sad, ne znam, vidjet ćemo, možda, čekaj da ugasim, pišti ovaj zvučnik. Možda ove dve tamnije, nekako mi je glupo da ima dve crne, naravno nisu vjerojatno crne, ova je neka ili siva ili teget, ne vidi se dobro, nije neka sad ne znam kakva slika, neka slika sad ne znam kakva kao što kažem, ali znaš šta mi je samo problem sa tim? Problem je što vidim na ovoj jednoj fotografiji da ovo je grunge nijansa i u stvari eyeliner, možda me vara ako nemam pojma, ali tako izgleda. Znaš šta mi je samo jedini problem koji će biti za mene? Ok, volim i neka bude cool toned i neka bude taj grunge i neka budu ti hladni brown tonovi i šta znam, volim. Ok, sviđa mi se. Jer sa brutalnim nekim toperom kao što je ova recimo Muse iz Nataše Denone, takvi lukovi ožive instant u mom svetu i budu predivni. Jedino što je meni tu, što ja nekako... Ako je previše nekako tako sva, ona, nema nijedan, ne mora da bude kontrast, ali makar nešto da iskoči iz te palete. Znaš ako kada otvoriš paletu pa je sva nekako bla, razumeš? Znači daj mi ili neki sedev da bude dobar, ili neki toper, ili neki kontrast na neka shade neki da iskače, što sumnjam obzirom na temu palete. Ne znam, stvarno ne znam. Nemam pojma. Mislim, sviđa mi se, obožavam naravno Hudu. I sviđa mi se da vidim kako ona njen doživljaj tog grunge i kako će to da izgleda, ali opet kažem, ne volim palete koje su onako sve jedan ton, nekako me ne privlači to, šta znam, mora da ima ili neke dobre završnice ili neki dobar duhromac ili nešto tako, ne znam, vidjet ćemo, ali vidim da je ovo njeno standardno pakovanje plastično koje koristi sad u proteklih koliko paleta od onog Mercury Retrograde, mislim da je od tad počela i to je ono sve ok, standardno ima ovo gledalo, ok, vidjet ćemo, we'll see. Još jedna Gmine Licht paleta, oh my god, u pitanju je Nataša Denona Xenon paleta. Znači ovako, šta da kažem za ovu paletu, ona je skroz crna, prepuna je nekih crnih, pazi, ima crna, ima neka kao teget crna ili šta je, znači pošto je Licht picture ne mogu da vidim full on, neka kao sivo crna, siva, gomila nekih topera, nekih sjajnih i onda ima jedna pink onako pop. Na prvi pogled ne sviđa mi se uopšte ovaj color story, međutim kada razmislim, odlepila sam, zato što pretpostavljam da su ovo neki brutalni toperi. Ali to ću znati tek kada budem vidjela swatche. Onda ću znati 100% da li je ovo paleta koju želim da probam ili ne, zato što sam onako na ivici, ono, on the edge of my seat, uzbuđena sam, kontam da su brutalni i ove svetlije senke, kontam da naravno nisu sve mat, nego da su neki brutalni toper i nešto, znači to ako vidim odlepit ću, razumeš, i to mi je totalno novogodišnje i New Year's i Holiday, a opet s druge strane, ako su sranje svočevi, onda nekako mi je previše onako tamna i kontrastna i ova pink, ne znam, odbija me nekako taj story, oh my god. Odbija me nekako taj color story, ali opet ako su toperi, onda ok. Ako su ove tri crne, sve mat, mislim, totalno mi je to sranje da bude tu, bukvalno su na kapku, ti ne vidiš razliku ako su tako slične. To mi je onda glupo, ukoliko nema da ova levo koja se nalazi skroz mi deluje kao da je neki krom ili nešto tako, neki duohromac. Tako da, jo, ne znam, jako mi je, naravno pakovanje ultra dosadno za mene, za moj ukus, boring, znači bez veze, znači i ova njena paleta, I need a new palette, koliko god da je predivna i volim i toperi su predivni, znači u stvari te njene foil, taj shadow su prelepe, pakovanje je ko za babu, znači pakovanje nemaštovito, dosadno, nikako. Isto tako i ovo. To je moj ukus i za mene je tako. Tako je doživljavam kad je vidim, ono, my sensors.
Ove, tako da ne znam, jako sam uzbuđena, ne znam kad ovo izlazi, jedva čekam da vidim sočeve, jedva, jako se radujem, jer stvarno ima potencijal da bude top, ima potencijal da bude top paleta. E sad, pitanje je samo da li su mat ili su neki foil. Mislim, pretpostavljam da ima ovih foil, da će biti ono nešto turbo. Ne znam, jer u ovom donjem redu vidiš imaš ovu sivu, imaš ovu kao neku nude. Ok, s njim možeš da praviš, znači to da kreneš sa tim bojicama i onda u kriz staviš ove tamnije i onda imaš ono pregršt ovih topera. Mislim da bi to bila san paleta, bukvalno. Ako je tako, ekstra. Vidjet ćemo. Ok, kad smo već kod Nataše Denone, objavila je ovu njenu mini plavu paleticu, koja se zove Mini Shadow Palette Trio Chrome by Nataša Denona. Znači ovako, moram sad nešto da kažem za Natašu Denonu. Obzirom da sam probala ovu paletu i imam još jednu paletu koja vas čeka, sa kojom ćemo se igramo, ono što mogu da vam kažem jeste da ja nekako imam utisak da su te njene palete precenjene. Ne znam, zato što ta mini paleta, koliko koštuju te njene, nekde oko $30, tako nešto, ne, nebitno. Obzirom da one, znači imaš ovu veličinu, ovo je kao ta neka, nije ova najmanja, ali je kao sljedeća. Posle te imaš one kao što je ta originalna, recimo Trio Chrome paleta, ona košta nekde oko $120-130, nešto na taj fazon. Nekako, mislim, kažem, nakon što sam probala ove matte senke, ne znam, i dosta vas je reklo u komentarima da je svaka paleta drugačija i čitala sam to na Redditu od drugih ljudi i koje kuda, da nije konsistentna sa formulom tom matte. Ne znam, mislim da se ne isplati, baš dere, znači dere za te senke, a ovo mi je tako prosječki, nekako, ono kao, znaš, evo daću ti ovu malu senkicu, znači znaš koliki su ovi pančići mali, mikro, razumeš, evo daću ti ovu senkicu za $30, razumeš, čisto da probaš moj immaculate formulation koji nije tako immaculate. Druga stvar, ovaj duochrome mislim je apsolutni shit naspram indie brendova, ljudi moji, znači ne mogu da vam objasnim levele koliko je ovo slab duochrome naspram indie brendova. Znači, stvarno, ako želiš dobar duokromac, imaš i recimo Klionu koja prodaje one njihove brutalne male, znači možeš single eyeshadow, ne moraš čita u paletu da kupuješ od indie brenda. Znači, najgore u stvari shit sa indie brendovima jeste što oni njihova, znači možeš da po dva mjeseca čekaš na paletu. Znači bukvalno mjesec dana, ako mjesec dana, za mjesec dana ti dođe paleta, pa ti si na konju, ti si brutalno prošla, razumeš? Znači to je najveći zajeb kod indie brenda u stvari, ali brutalan je kvalitet, duohromci su kao foil, znači oni su softani, oni su pigmentovani do besvesti. Ovo njeno je saranje naspram toga, verujte mi, znači evo, ma samo malo kad biste zagrebali da istražite, vidjeli biste da sam u pravu i stvarno ne bih vejstovala pare na ovo, nikako, apsolutno nikako. Pod broj 1 kažem zato što mi je nekako ponižavajuće, stvarno mi je ponižavajuće, ono kao sa njene strane kao evo ti ova, ono, tako nekako ta mala paletica, ništa, ne znam, nekako, ne, jednostavno, jako mi je, znači, pakovanje, ono, Elf Cosmetics, ne znam. Možda je to hiper zgodno za nekoga ko recimo hoće samo da proba tu formulu i nosi svoju šminku u make-up bagu, tašnici i treba ti nešto malo da ono kao popraviš make-up u toku, znaš, ono specifična ovaj osoba koja tako nešto treba. Ja naravno govorim iz mog pogleda, sa moje tačke gledišta, meni je ovo nekako onako sa njene strane ono kao, kod nas se to kaže pišanje po sirotinji, tako bi nekako rekla, znaš, ono, daj makar nešto svojim, ono, potrošačima, daj makar svojim kupcima, kako da kažem, daj makar, ono, neki,
neku viziju, neko pakovanje, nešto da bude, ili recimo uz to da bude lip gloss, ili znaš ono, daj neki trud, ovo mi je baš onako, i što je najveći fazon, maječke kupuju te njene senke mini. Te njene palete su tražene, mislim, naravno, ne bih ih stavila da ih niko ne kupuje. Znači, full, znači, ono kao ljudi su hiper srećni, turbo. Ne znam, meni je to tako, ne znam, ja kad kupujem paletu, ta paleta mora da me zapali zbog nečega, znači mora da ima ili magičnu formulu da me zaboli ovo za pakovanje, ili mora da ima brutalno pakovanje da uđem u tu neku ono iluziju, da uđem u tu fantaziju, da me capture-uje sa tim, jednostavno, ja sam takva. Uglavnom, to je to. Kad smo kod Color Story-a, znači, zapamtite ovo što sam rekla, za duohrom stvarno nije vredan para, ni najmanje. Kad smo već kod Color Story-a, sviđa mi se kako je poređala, znači da imaš dve mat, imaš jedan hrom i imaš jedan ovaj najobičniji, u stvari tri mat, imaš jedan hrom i jedan ovaj najobičniji ovaj metallic shade, znači, imam se kamera, imam sad ono PTSD od ovog prošlog puta kad mi se sve izbrisalo. Ove, sviđa mi se što je tako, znaš, ono stavila da imaš od svakog ove, da biraš, znači imaš mat, imaš, i super je što je ova svetlo plava tu, da možeš nekako da blend outeš ivice, imaš ovu najtamniju za kris, imaš ovu ove, royal blue koja je ultra onako, kako ne mogu, htjela sam kažem vesela, nije vesela, nego je onako prosto live boja. I imaš ove metalik, to je krom i jednu metalik. To mi se sviđa kako je podeljeno. I ove, e sad što se tiče boja, šta ja znam, mislim, ja volim plavu. Volim plavu, ali nekako nisam neki te tako deep blue boje, ne privlače me nešto specijalno. Ne znam, možda to je do mene, treba malo da se opustim i da se upustim i u te plave. Ove, pa da iskreno kažem, ne znam ni koliko... O Bože, tako kad mi se uvuče kosa u duks, onda se tapira sama, razumeš? To me tako nervira. Ove, ne znam ni koliko imam plavih senki, možda im nekim novim paletom. Nebitno. Uglavnom, eto, to vam je neko moje mišljenje. Ako ste neko ko voli plave, naravno, go for it. Ali ako se oslanjate na ovu čaroliju duohroma da vas kao motiviše da kupite celu ovu paleticu, jadnu malu, ove, definitivno vam ne preporučujem, zavirite u indie brendove, isplati se. Ove. Imam, znači, video vam sledi, moja indie wish lista. Ne znam da sam to rekla, znači, moram da pričam, pošto ću iskipeti ono koliko ima brutalnih stvari, zaista, prelepih. Nadam se da ću moći sebi da častim sebe nešto, makar za novu godinu ili tako nešto, da uzmem, da probam, jer toliko, znači, toliko su kreativni, ja vama ne mogu da objasnim. Znači, stvarno, brendovi su baš ove godine, mislim da su kao nikada do sada ovi indie brendovi eksplodirali. Ok, idemo dalje. Nadam se da ona ima još jednu paletu koju izbacuje. Ovo je još manja paleta od ove. Ovo je mini, u stvari baby bronze paleta. Ima dve matte senke i jednu šimerastu. I sve tri su iz njene pre-existing bronze palete. Neću uopšte komentarizati. Znači, neću uopšte komentarizati. Ovo mi je stvarno... Ali opet kažem, zgodna je za nekog, pogotovo ove tri senke, ali ne mogu da kažem, zgodna je za nekog ko ono drlja taj jedan simple look, razumeš, i to ti treba i u toku dana popraviš i ćao, staviš u tašnu, za to je jedino zgodna, ali ono sve što sam rekla stoji. Zatim, Sigma izdaje Beauty and the Beast kolekciju, znači imamo paletu, imamo ove, kako se zovu, neke... četkice, imamo lip gloseve, imamo svašta tu nešto. Ovako, ono što, znači, Sigma mi nikad nije nekako, ona Enchanted Forest mi je jedina bila paleta koja me onako nekako mamila, a ovo mi je previše basic da bi, znači, već imam ovakve boje u svojoj kolekciji, već imam ovakve nijanse, već imam ovakve senke, totalno mi je nekako, već sam, ništa mi ne daje nešto novo. Tako da mi nije nešto što me interesuje, ali kolekcija kao kolekcija, neko ko voli ove Disney filmove, ja lično ne volim,
Ja volim, znaš šta ja volim? Mala princeza Sirena i ova Aladdin. Znači, Arabian Nights, Arabian... Obožavam taj, Aladdin obožavam, obožavam. I ovo ostalo uopšte ne poznajem. Znači, jednostavno, niti me interesuje, niti, znači, totalni sam anti-fan Disney filmova. Tako da nije mi nešto ono privlačno, te tako kad pravite Disney kolaboracije, ja mislim da je to ono, ljudi obožavaju i to je jako popularno, ali meni lično ne. Tako da, da sam neki fan, mislim da bi se ultra obradovala u ovoj cijeloj kolekciji, da imam i četkice, i lip gloseve, i senke, mislim da je lepo i lepo izlato pakovanje i kako su to sve poređali, brutalno, brutalno. Ali u suštini ne, mislim, sviđa mi se čak i ta kako, baš su lepo. Znaš šta mi sviđa? Sviđa mi se ovo rumenilo. Rumenila i highlight. Znači, ta paleta mi se sviđa. E, to bi volao probam. To bi volao probam, definitivno, od Sigme, zato što znam da su i ranije imali predivne i bronzere i ove, kako se zove, highlightere i rumenila su im jako lepa. Volim Sigmina rumenila, jako mi se sviđaju nijanse i sve. Tako da to je jedino što bih voljela stvarno da probam iz ove kolekcije. Apsolutno, naravno, mislim, četkice su im brutalne, to znači nije ni question. Tako da, eto, to je to neko moje, nako sam bla što se tiče te kolekcije. Zatim Charlotte Tilbury je izbacila ovu neku kolekciju inspirisanu Elton Johnom, što mislim da nekako sasvim onako fituje u njen brand, quite nicely, baš onako lepo i slaže se sa nekim njenim, ono, taj neki njen art deco style i kako se ona šminka i Kate Moss koja je u njenim kampanjama i ne znam, nekako mi se slaže Elton John u celoj toj priči, on ima taj neki njegov disco moment s outfitima i to sve, tako da mi je slatko što je napravila ovu kolekciju i superiška, ali ništa nešto da sam sad pala, ono, puzim po podu, razume, želim ovu kolekciju, ne, ali mi je sasvim nekako, slaže mi se za njen brand i onako na nivou je. Mislim, nijanse ruževo su onako prilično Rocket Girl i Ready for Lust. Ovo je neka kao nudie pink, ovo je jednako berry, sviđa mi se ta berry, sviđa mi se taj ton, kako izgleda. Super, mislim, u suštini, kažem, jedna korektna, adekvatna, pristojna kolekcijica za Charlotte Tilbury i to je to. Idemo dalje, da ne samo Erix izbacuje ovaj holiday kit. Znači, ima ovu njenu teglicu sa duokromom i ima ovaj Infinite Chrome Flakes in Confetti i Colorful Foil in Rock Candy. Znači, imaš ovaj kao neki gel u tubici i imaš te flakes te u toj teglici. Mislim, ja volim takve stvari, naravno. I prelepo ovo izgleda. Baš prelepo, zaista. Ali opet s druge strane, kažem, nekako, ne znam, taj njen brand me je jako... Od kad sam vidjela onaj, da ima ona stakla u senkama i ono, kod one blogerke, znači, jako sam se ono... Isto tako i za Patrick Ta, ajde da pričamo o njemu. Znači, Patrick Ta je izbacio ovu, izbacio paletu $65 i lip gloss za $26. To je njegova, znači on svakog holiday sezone izbacuje te njegove palete nove rumenila. Prošle godine su majčke ludele za onom paletom koja imala onaj... onako crveni, ona je ono jako rumenila, razumeš, znači ništa, kupuju maječke koliko god da su blede. Ove, jako su popularne te njegove palete. Ove godine je napravio skroz drugačije, znači napravio je paletu koja ima, znači prije svega pakovanje je prelepo, prelepo, skroz je onako kao pink, skroz ima taj Barbie vibe, skroz je ima to taj ocijaj, znači ono taj metallic, sve onako reflecting, to mi se ultra sviđa, ultra. E sad, u cijeloj toj paleti ja sam, znači ja sam odlepila kad sam videla, ultra sam se obradovala, jako mi je bila prelepa, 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 isto kao i ova od Charlotte Tilbury, stvarno, znači koju bih baš voljela da proba. Ova njena holiday mala paletica, bukvalno su, njih dvoje su stavili identične senke, identični kolorit, znači on ima četiri te ta topper, glitter, šta li su već, i ima dva rumenila. Znači, napravio je presedan ove godine. Nisu sve rumenila i to sve jako lijepo izgleda, predivno. E sad, ono što mene tu u cijeloj toj... Ja sam neko ko voli oranž rumenila. Znači, ja volim
ovakve tonove na sebi. Pink meni ne stoji zato što sam ja svetla maslina. Znači ja imam totalno taj neki zelenkasti, žuti podton kože. I onda kad na mene staviš bilo šta što je tako ta Barbie bubblegum pink, ja izgledam nikako, razumeš? Ne, jednostavno ne ide pa da ga ubiješ. Tako da evo danas imam ovo Be Perfect rumenilo Scorched. Pogledaj kako su, kako je divna ta nijansa. Ovo su stvari koje ja obožam. Obožam. A ovo pink njegovo je previše nekako za mene bubblegumi. Al ajde, Bož pomozi, pošto sam ja totalni ono hyper sucker i ono želim da probam tu njegovu formulu. Te četiri senke su me prebacile kao ajde, uzela bi. I bukvalno se razmišljam i razmišljam i razmišljam ovih par dana. Međutim, izađe mi u feed video od Anđelike. Anđelika je britanska youtuberka koja pravi te tako vide neke tipa šta se dešava u beauty community, u skandali, ne znam nije šta. Ja nju ne pratim, pošto ona kad je krenula bila mi onako interesantna prije par godina, onda je postala jako negativna, ja ne mogu to da gledam, mene to jako trigeruje, ne prijem i to. I onda sam prestala da je pratim. Bukvalno godinama nisam ja njen video pogledala i izađe mi u feedu kao mold na Patrick ta paleti. Buđ. Ja rekao, molim. I bukvalno znači ono, ova zadnja, kako se zove, uvek zaboravim ta njegova paleta. Treća koju je izdao paleta, nebitno. Ja rekao, ne mogu da verujem ova novija paleta i kliknem na video. Kad sam ja kliknula na video, kada je ona počela da priča, to je njena paleta. Međutim, stavile reference gomile tone ljudi sa Reddita koji su se žalili. Ja pravac na Reddit. Znači, ljudi moji, kad sam ja počela to da čitam, ne možeš da veruješ koliko ljudi se javlja sa buđi u toj najnovijoj Patrick ta paleti i njegov customer service ne radi ništa, bukvalno ih ignorišu. A buć kad se javi u senci, mislim, ja nikad nisam imala prilike u svojoj kolekciji to da vidim, hvala Bogu, ali ono što vidiš na slikama, ona onako, bukvalno ona raste ovako kao neka mala pečurkice male u panu senke i podižu celu tu senku. Znači ona bukvalno se diže i onako, kako da kažem, kao neke rupe na njoj probijaju. Ma bukvalno The Last of Us. Jeste gledali seriju? E, bukvalno, znači bukvalno. I to kad sam vidjela me je toliko ohladilo instant od Patrick ta palete ove holiday. Brate moj, znači neki ljudi su to, su kupili tu njegovu posljednju paletu i onda su bukvalno otvorili i već je bila ta buđ, a neki su ono tipa posle 3-4 mjeseca. I ljudi svi pričaju iste priče, znači ono kao koriste na isti način, na istom mjestu stoji, ne drže ljudi u kupatilu palete, ono Patrick ta, mislim, ko bi još držao u kupatilu, bilo kakvu šminku, ali mislim ono kao konstantno, razumeš. Ne mogu da shvatim koliko, znači šta može biti problem, fuj. Ja to kad bi videla, ja bi se ocekla, razumeš. Tako da ljudi su ono kao ne mogu da veruju da i plus tako se ignoriš ono svi, znači niko nije dobio kompenzaciju, niko ono, ne znam da li sam pročitala jednom da su nekom vratili paletu, znači bukvalno. Tako da ne znam, mine, jako me je to baš da se potresla, rekao jebote, ono znači zamisli, još kupiš ta recimo rumena, dobro niko nije u rumenila nego baš kao u eyeshadow paletama su našli. Jako ima puno ljudi, previše, ne ono kao troje, četvoro, znači ono desetine ljudi, tri, tako da ne znam stvarno ono da li bi ja ovo uzimala ili ne, meni ovo jako jako me ovo zaplašilo, stvarno turbo. Ostavit ću vam dole link za taj njen video ako hoćete pogledati, ona temeljno ide, znači stvarno ono moram da stavim ovaj kabel, crkava mi telefon. A ne mogu ovaj krat, predugačak. To jest nije odgovarajući. Fuck. E, sad imam heavy mašineriju. Da vidim sad baterija kako će da crknem. Hoćeš i ti ovam? Ajde.
Hajde. Ovdje, lepi, lepi, deče. Pa da, kratke noge ima. Kratke noge. Chase ne može da se popne. Pa da, popni se ti slobodno na kret. Mislim, ne može se uskručavaš uopšte. Katastrofa. Katastrofa. Ne može da se popne preko praga visokom, pa onda moram da ga ovdje... Da ga penjem svaki put. Uglavnom, okay, mine. Sljedeće o čemu pričamo jeste još jedna horror kolaboracija. Znači, u pitanju je najstrašniji film ikada za mene, a to je It, koji mi je komšinica pustila kad sam bila mala. Mislim, isto smo godište. Znači, jedva sam, znači, caca je morala da me uporavlja, ono, danima, razumeš koliko sam se bojala, da je bojala za jedan piški u WC, bojala sam se da, ono, mrdem iz sobe, bukvalno. Uglavnom, Makeup Revolution radi kolaboraciju, ovako, znači, ovo je grozno, stvarno, ja nikako, ne, znači, ne znam kako bi mogla da zamislim sebe, da uzmem sad tu paletu, razumeš, ujutru da se šminkam, a ona je sva tako bladi i sva je strašna i vidim tog klovna, razumeš, koji me gleda, ono, i ono, daje mi takve poruke za početak dana, brate, to, znači, ja ne bi mogla za moj mental health, ja nikako to ne bi mogla da preživim, ne nikako, znači, stvarno se divim ljudima, ja se divim, stvarno, evo, respekt. A kako neko to može, kako ga to ne tangira? Znači, ono, slušam ovu jednu blogirku što pratim pre neki dan, kaže ona kao, ja baš super, baš sam happy, pa ja sa mojim sinom kao gledam, ono, od uvek smo gledali kao za onu Sumraka, kao porodično, kao ahaha. Brate, meni moja caca pre nije dala da gledam tu Zonu Sumraka, razumeš, nikad, ono, ja ne znam, znači, kako da kažem, ono, to je meni bilo zabranjeno, zašto se jako bojala toga. I onda čak i ono kad si dete pa si radoznao, znaš, ono, tata mi nikad nije dala to da gledam, nikada. Ja nisam Dosije X gledala, ljudi moji, Dosije X ja nisam gledala. Znači, gledala sam, slučajno sam onako, pošto je to bilo uveče, mislim, oko 8 se puštala ta serija, nijem pojma, na Pinku. I uhvatila sam jednom kad neki nekog uvlači u neko stepenište s nekim žutim balama, nijem pojma. Znači, ja tu scenu sam, to mi je samo bilo dobro da vidim, bukvalno. Ja se toliko plašim toga. Znači, ne mogu da shvatim ljude koji to tako kežu, a kao pa da mi gledamo sve ono gor, glave lete, ludila, ono, spuki, ono, razumeš, šta, baš divna porodična atmosfera. Brate moj, ono, ne znam kakva je tvoja porodična atmosfera, ono, mislim, ne znam, ono, ja sam totalni anti-hororac, tako da je ovo za mene, ono, kao, uglavnom, kada pričam o Color Story, Color Story mi je McDonald's, ono, znači, fuj, ne možda mi se ne sviđa, šta je ovo? Znači, ove neke Cheeto, ono, paleta, ono, izgleda mi kao neka, još kao napravili su to kao taj, ju, kad se setim, ono, kad u kanalizaciju, onako, pa ide taj papirni, ju, znači, uglavnom, ne sviđa mi se ni paleta, da volim, to je da sam ravnodušna, da me ne plaše ti filmovi horor i da mi ovaj nije tako strašan, da gledam samo isključivo kao ono paleta sa određenim senkama. Znači, bukvalno je, kažem, McDonald's paleta. Ja ovo ušte ne vidim. Još je ovaj kloven, pa nekako i podsjeća ono kao... me krepist, ono. Ove, ne, stvarno, znači... Ne sviđa mi se. Ni ova manja, ni ova veća, ni ništa. Znači, idemo dalje. Oh, to mi je najgore. To sam ranije, ono, kad sam pratila mnogo više na Instagramu make-up artista i to, tako kad dođe taj oktobar, pa kad krenu da mi se žvalave s onim iskrivljenim facama i nekim, ono, FX, ono, tripovima, razumeš, nekim efektima i nekim protezama i nekim, ne znam, nječim, joj, uf, znači, bukvalno sam dredovala da odem na Instagram, ono, da pogledam šta se dešava. Jedva čekam da prođe oktobar, da mogu opet da budem, ono, safely u mom Instagram bubble-u. Tako da, ne pratim više toliko make-up artista. Okej, imamo da pričamo još o tome da
da Milani izbacuje ove njihove ulje za usne, što bi jako volao da probam. Znam da kod nas ima Milani, da je došao u Lili, ne znam da li ima u Demu, nijem pojma, ovi, volao bi da probam, oni imaju stvarno kultne proizvode, znači njihovi baked bronzeri, obični bronzeri, njihov foundation, znači njihova tečna rumenila, znači baš je jako kvalitetan brand Milani. I ove, definitivno bih vola, sumnjam da će ovaj fruit fetiš ikada doći kod nas, pošto mi dobijamo onako, kao što smo dobili La Masku, ono neki, znaš kad je La Maska bila trendy, ono, ja ne znam koga zapošljavaju tim tako lilijima i koje kuda da kao tražimo nove brende, či koji su to ljudi, pa ti ljudi nemaju blage veze, ti ljudi nemaju blage veze da im kažeš bilo šta u make-up industriji što se trenutno dešava. Znači, ne, znači oni ne znaju. Znači ti mene doneseš i La Masku, kad je stigla La Maska u Lili, pre godinu, dana, dve, nemam pojma. Ti doneseš, znaš kad je La Maska bila trendy? 2008. 9. i 10. godine. Tad je bila trendy. Kada su je koristile, znači, sestre ove iz UK-a, kako se zovu, Pixie Wu. One su, znači, forsirale MAC i La Masku, znači, tad je to bilo ono turbo, razumeš? Bare Minerals, mada ok, Bare Minerals je i danas super, imaju proizvode, stvarove njihove puderaste proizvode, drže se, full su ono kao relevantni, ali La Maska. La Maska je kvalitetan brand, ne sumnjam, znači ne sumnjam, ja imam Reverent ili tako nešto se zove, ne, Frevent, tako nešto, se zove ovaj pigment, sad ću vam reći, ovo sam dobila na poklon još pre 100 godina, Fervent, da, znam da je neki Reverent. Ove, by the way, ovaj pigment je predivan i trenutno je na Lili, ne na rasprodaji, nego je na sniženju, tako da možete ovo ako vas zanima. Ja sam, meni ovo jako drago, ovo sam dobila od jedne divne ženice još pre 100 godina, početku mog kanala, od jedne divne dame koja mi je, i dobila sam onako baš veliki paket od nje, razne neke šminke i ovo je bio jedan od itema. Jako je lepo ovaj pigment, jako. To je tad bilo turbo. Vidio ovo, ne znam sad. Vidio ovo, prelepota. Ima ga na sniženju u Liliju, tako da ako ste zainteresovani, baš sam vidjela prije neki dan. Ove, uglavnom, ali to nije, kako da kažem, znači, mislim, La Maska daleko od trendy make-upa, daleko. I stvarno, tako pitam se, bože, koje to ljude zapošljavaju? Niti ljudi imaju, mislim, dobro, šta se ja čudim, jel? Ok. Uglavnom, to je to što se tiče Milanija. I moja frustracija je da nikada nećemo imati te nove proizvode. Kao što nema ni od Essence-a. Jer vi vidite šta sve izlazi od Essence-a, od Catrice-a. To ništa nema kod nas. Ništa. Ništa. Znači, ali dobro, to je posebna priča. Mislim, ovo što sam rekao malo prije, baš ono kao, kakve nove brendove nam donose, znači ono kao, da li ste vi ljudi normalni, daj, brate, nek neko se angažuje da makar nešto trendi, makar nešto što je kurent, ono, u svetu šminke, brate, mani me. Uglavnom, neću više ništa kažem. House Labs ili ti Gaga izbacuje 3 lip oila ili, da, lip oila, dva ova njena neka laker ruža, nemam pojma, i dve palete. Bože majko, hoće li ona ikad naučiti da napravi neku paletu normalnu? Ove palete su toliko dosadne, toliko su bla, toliko su već viđene, toliko su ono, ja ne znam, znači, znaš ono, svi, bukvalno pročitala sam komentar, mislim da je to bilo na Trendmoon stranici, nije bilo na ovom Redditu, nego baš na Trendmoon stranici, neko je napisao kao, daj Gaga, ako Boga znaš, znači Jeffree Star ima luđe pakovanje od tebe. Znači, bukvalno. Ok, ona se reinventovala, ona je sad ta neka, ne znam šta, dama, ono, iz Londona, razumeš, ali, znaš, moraš taj svoj potpis negde, tu svoju esenciju imati. Znači, ono šta je ono što si ti od uvek bila, gde je taj meet dress, razumeš, na red carpetu, gde je taj alien, gde je to ludilo, daj da vidimo to. Ovo je toliko blend, ove palete su toliko senke, a piše kao 6 clean luxuriously smooth shades, kao ne koristi talk pa je zato clean, jel tako? Nešto,
Da, talc free, skin care infused pigments. Ma, anime skin care infused, ostaje to Koreancima. Koreanci to rade najbolje. Oni su top of the top, oni su kraljevi toga. Znači, mani se ti toga. Daj nam neko ludilo, daj mi bre pigmente, daj mi da se šljašti, daj mi... Fa, šta je ovo, razumeš? Ovaj Burgundy Shine Lip Lacquer, ajde, ovaj tamni i nekako, ali ovo ostalo, znači, stvarno je jako loše. Jako slabo i jako loše. Mislim, lepo je za nekog ko je ono... Znaš ko, ovo recimo da je izdao recimo Baksam. Ili recimo Laura Geller. Ili Lorac. Recimo. Ja se ušte ne bi bunila. To je to, da, to su te basic paletice, razumeš i to. Ali mislim, House Labs... Još sad imaju super, ono, prođu sa tim svojim konsilerom i puderom, to im je jako, jako, i highlighteri su im jako popularni i jako su uspeli. Mislim, šta je ovo? A pakovanje? Pakovanje? Mislim, od ovog gore pakovanje ima samo Ariana Grande sa njenim Rem Beauty. Evo, majke mi, znači, bukvalno, ne znam šta bi drugo rekla, prilično razočaravajuće. Zatim idemo dalje. Imamo holiday kolekciju od Makeup Revolutiona koja inkluduje shit ton of stuff. Znači imamo highlighter, imamo onaj swirl lip gloss, body mist, face and body glow, neki eyeliner i pigmenti, šta li su, paleta. Ne znam, meni je nekako... U meni ima nešto, razumeš? Što ja kad vidim taj Makeup Revolution tako sve na gomilu, meni je to tako slatko, meni je to prezim, to sve kupila, razumeš? Meni je to tako, iako znam da ove palete, evo, bukvalno ova paleta, jedno 5 takvih paleta sam dala sestri moje, koje nisam ni jednom otvorila. Se sećate onih mojih sa zlatnim šakicama, sa srebrnim, bilo je Golden Rose, bilo je Rose Gold, onako, boje. Znači, ja sam to sve njoj dato, jednom probala nisam, razumeš? Sve sam joj dala moje čokoladne palete. Ja imam samo dve, valjda, čokoladne palete su mi ostale. Nebitno. Znači, hoću kažem, meni to ekstra, ja to kupim i onda na kraju ništa, razumeš? Ne znam zašto, ali ono, valjda tako to sve kad vidim njihovo to poređeno i volim, naravno, in the back of my mind, što znam da je to kao jeftino, razumeš? I kao sam sad super prošla, ja sam kao tu dosta kupila, razumeš? I sve se sjaji i sve je tako ono, ha, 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 razumeš? Šta da kažem, ali nije, mislim, opet nije ni sranje svesta, ono imaju dobrih proizvoda, Makeup Revolution ima nekih dobrih proizvoda, njihov krem brozer je turbo popularan, obožavam njihovu onu maskaru, volim njihove lip gloseve, stvarno, mislim, ne mogu da kažem, nije da su ono, highlighteri su im ove neki dobri, znači ne svi, oni imaju 1300 highlightera, moću i 1300, mislim da imaju više od toga, ove, nebitno, uglavnom, to mi je neka moja priča sa Makeup Revolution. Makeup Revolution. Sviđa mi se ovo kako izgleda. Jako mi je šljašteće, jako mi je glam, jako mi je holiday, jako mi je novogodišnja, ono, razumeš, party time, tako da... Ok, neću ništa da kažem. Zatim imamo Spectrum. Spectrum to su, oni prave one četke. E da, Spectrum, ja kažem, Spectrum, da setim one Katie Jane Hughes što je izbacila te četkice sa njima. Jeste gledali, ona je izbacila svoj brand, Katie Jane Hughes, jako mi to njeno, to ime njeno, majko. Katie Jane, J.T. Kane, Katie Jane Hughes, Bues, znači 1000 imena, ne mogu, moj mozak će eksplodirati. Daj mi, brate, ono, imaš brand Fenty, razumeš? Znači jedno ime, da se znaš taj, čao, imaš brand Elf, imaš brand, nemam pojma, lupo, šta god, znaš, ono, daj mi neko la, ono kao, Katie Jane Hughes, Adams, Matthews, ono, Richardson, razumeš, e, to je moj brand, ono, znači, daj, brate, ono, ladi, bole me ovo za tvoje prezime, ono, za tvoje titule, daj mi nešto što mogu lako da zapamtim, jer hoćeš da ti radi taj brand ili ne, znači, ono, gledam, to govorim zato što i meni je teško kad izgovaram, i gledam druge blogerke strane, kako se, ono, posle se zapinju i, ono, razumeš, triggeruju, zapinju jezikom da izgovore to do kraja kako treba, znači, nebitno, uglavnom ona je izbacila taj svoj brand, Katie Jane Hughes brand, tako se zove brand, znači to je sve ime brenda i reč brand, Katie Jane Hughes brand je brand,
Ok. Izbacila je, zato što je ona jako poznata po toj njenoj glossy skin, ona jako voli taj look i koristi vrlo malo proizvoda, ali koža onako bude predivna, plump, stvarno ono, top, top, top. Ove, i voli taj onako, poznata je po tom svom minimalističkom pristupu, make-upu i da onako look uvijek bude fresh i ne znam, ona jako puno ima tutoriala, recimo za spuštene kapke, za eyeliner i šta je znam, model u suštini ništa novo, sve smo vidjeli odavno, ali ove, to je neki njen ono. I onda taj prvi proizvod koji je izbacila, sam sad skoro počela pričam o tome, nebitno. Prvi proizvod koji je izbacila je ove, kao u maloj teglici i sad imaš više nijansi. Mala teglica i tu je sad unutra taj gloss koji ti možeš prstima da tapkaš, ali dobiješ u tom, znači ne možeš posebno da kupaš, nego sve kao jedan kit. Dobiješ četku i dobiješ ovako u tubi, kao meka onaj clear gloss, recimo tuba. Ove, tu dobiješ taj neki kao serum, ona to zove. I taj serum ti sipaš, pazi sad ovo, sipaš u tu teglicu i onda uzmeš tu četku i vrljaš to, razumeš? I onda stavljaš to na lice. Znači ovako, s jedne strane razumem viziju i super je maštovito i super je onako arci-farci, ono znaš, brljačin je i to, ja lično to volim, ja volim da se šljapam prstima i da se brljam i da se mažem. Ali opet sa druge neke strane, ko će se još faffing about, razumeš, ko će se ono s tim, znaš ono, uzmem sad ovo, pa ono, pa vrljam, pa stavljam, pa mi treba maramica, pa da stavim ovo, pa ovdje mi iscurio, preteram jer sam stavila previše, ili sam malo, znaš ono, nekako mi malo komplikovano to deluje jako, ali ovaj, sviđa mi se to njeno pakovanje tako što je napravila to tirkiz, sviđaju mi se boje i ovaj, sviđa mi se ideja, ali opet nekako malo mi čini mi se da previše koraka, previše stepova ima u toj da ti sad to staviš. I zašto sam ja sad to ispričala kao to što je nije sad izbačeno, nego sam se ja setila, ali pošto nismo ovaj, pričali 100 godina, što ne bi pričali tome. Uglavnom, Spectrum Brushes sa kojima je ona izbacila onu njenu kolaboraciju, su izbacili ovo kao Nightmare Before Christmas. Odlepit ću više od ovih, znači Halloween team. Ovako, znači sljedeće nedelje ću da napravim bukvalno Halloween Glam Week. Ima da se šminkamo cijele nedelje i da pravimo neke Halloween, ali brate glam. Ono glam lookove, brate, da no, normalno ono, da se niko ne plaši, da mogu i deca da gledaju, da ono, možeš da budeš lepa. Volim te Halloween party lookove, ali ne volim to ekstrem, ja nisam u tom fazonu. Volim da budem ono, Morticia Adams, da imam taj glam, ali opet je gotik look, ali opet nije ono sad neko čudovište, ne znam nije šta. Tako da očekujte ove, te stvari. Uglavnom, ove, ne znam, nisam probala njihove četkice, ne znam kakvi su, ovo definitivno nije kolekcija za mene, ali šta ja znam, onako, ne znam, iskreno, nisam nešto oduševljena kako izgledaju ove četkice. Ove, bundle je $170, oni su prilično skupi. Ne znam, nisam nešto oduševljena. Idemo dalje. Nismo pričali o ovom brendu, ja mislim, nikada na mom kanalu. U pitanju je ovaj Florasis. To je neki kineski brend, koliko ja znam, ili korejski, nisam sigurna. Ali oni, mislim da, ovaj, sad već i major YouTuber, mislim da je čak i Jeffree Star imao recenziju njihovu tati. Baš onako daju svima proizvode da, na recenziju. I prvi put kad su se oni pojavili, svi su... U stvari mislim da smo pričali ranije o njima. Nebitno. Svi su se oduševili pošto oni imaju jako intrikantno to pakovanje. E sad, znaš šta je to? Fora u tome što meni, recimo, lično ja, kad je tako pakovanje jako intrikantno, ono mora da bude baš onako urađeno da se meni ultra svidi, da meni bude ultra po mojoj meri, inače će mi biti nekako too much. Volim barok, volim rokoko eksplozije, volim te tako stvari, ali da bude nekako, ne znam, da ima početak i kraj. Mislim da nisu sve palete kod njih, to jest sve te kolekcije baš tako, nekako mi nekad previše, previše, kao recimo ovdje u ovom slučaju. U ovom slučaju ovo je kao ta, izgleda kao neka lepeza ili šta već, nema ovdje nikakvog, piše Beijing Opera Makeup Palettes. Ove, nema nekog još dodatnog da znamo šta se tu dešava i da li je nešto još neka priča dublja, ali uglavnom
pretpostavljam da je to kao što kaže, znači, opera, znači, i verovatno neke možda maske iz te njihove opere, tradicionalne ili tako nešto, ne znam. Ali meni je ovo too much. Too much, too much. Druga stvar, njihova pigmentacija uvek je mnogo slabija nego, kao što je recimo za tržište, naše tržište, evropsko, američko, arapsko i šta ja znam, oni, koreanska šminka i ta, azijska šminka je više nekako onako, slabi su ti pigmenti, sve nekako onako natural, sve nekako ono, mnogo smirenije i tek barely there. Recimo oni obožavaju onaj lip stain da koriste i takve stvari. Tako da sve njihove palete su ultra blage i nežne, što ja, nije neki moj ono, preferenca. A u ovom slučaju ovde meni, recimo ako kad vidim ove neke osnovne boje, primary colors, ovako kad su upoređene, mene to odbija nekako, znaš, ono, žuta, plava, crvena, zelena, bela, znaš, nekako mi to izgleda mi, pa izgleda mi bukvalno kao da je make-up za neki stage, ono, u operi, ono, pogodili su svoju temu, definitivno, ali nisu pogodili moj ukus, meni se ne dopada. Možda ova druga koja je kao na plavo ide, ali ni ta mi nije nešto ono da sam sad kao pala u nesvest. Ne znam, dosta ljudi baš onako obožava to njihovo pakovanje i voli te njihove palete. Imali su sad neku nedavno plavu, a unutra su onako bili brankasti tonovi, bilo je onako simpatično, ali ne znam, ništa još nisu, ne diraju neku moju žicu, iskreno. Nisu još nešto izbacili da sam ja stvarno popizdala kao uf, turbo i da sam se oduševila, tako da ne znam, eto, to su vam neke mane koje ja vidim u njihovom, ono što se meni možda ne dopada. I to je to. Znači, ukočila mi se desna noga. Au, jao. Nemoj kijati ti tamo dole, jeli. Zatim imamo šta? Imamo Kali Ray brand. Kaže, lip plumper. Joj, nemoj mi plampere, molim te. Znači, rekla sam plampere, ne dozvoljavam da mi se približe plamperi. Ove, hydrating lip plumper, bla bla bla, $24. Taj Kali Ray brand je osnovan od strane ljudi koji su osnovali Urban Decay, pošto Urban Decay prodali, jedna žena ili dve žene, ne znam tačno, 100%. Uglavnom, one sad drže ovaj Kali Ray i to je tako neka, znaš, ono, kalifornijski, ono, kao naš beach makeup, ono, tek barely there, sunshine, ludilo, ono, na taj fazon je brand. I mogu da kažem da mi se sviđa, ono, ovaj lip gloss izgleda jako lepo, ja volim te tako rainbow šljokice i, ono, hologramske momente, a pošto su sad svi, ono, ludi za lip oils i za takvim, to je sad u trendu, mislim da je ovo pravi pogodak za njih i mislim da je ovo super proizvod, jako, jako, jako lepo izgleda na suncu ufotografisan i taj gliter i to sve, jao, jao, mravi, mravi po nozi, au, au, aha, jao, majko, slučajno da me ne bi dodirnuo sad po nozi, molim te. 100 puta mi se desi tako kad mi utre noge, da baš oni prolaze ispod stola, znači nema i bukvalno mi oko celu nogu, oko podigno, razumeš? Oj, užas. Uglavnom, ok mi je ovaj proizvod, sviđa mi se. O da, samo malo mi je usamljeno, ono kao, znaš, kao jedan lip gloss, daj mi makar tri, daj mi neku kolekcijicu mini, daj mi nešto, ono. Kad smo ići kod usamljenog lip glossa, Elf je izbacio. Kaže, about to drop lip oil juicy bomb za $4. Svaka im čast. Svaka im čast. Na ceni. Lepo izgleda onako kao neka kajsijasta. Ja tako volim najviše nijanse. Te tako kajsijaste peach. I mom tenu to najbolje stoji. Ove, od tih tako rozikastih varijanti. Ovo kad sam vidjela, odlepila sam. Znači, Moschino novi parfem, obično ni ne pričam ovde o parfemima, ali kad sam vidjela Moschino ovu bočicu, potpuno benzin, hrom, ludnica, odlepila sam. Odlepila. Kad sam okrenula stranicu i vidjela da je ova Devon Aoki modeluje, koja izgleda prelepo. Ona je stvarno legendary i prelepa je i tako je posebna, uff, totalno nemam reći. Uglavnom, dok nisam pročitala da piše ovde origano, znači origano, vrate, ne želim da mirišem, mislim, naravno, pretpostavljam da nije to tako, ono,
Ali, znači, ne znam, to ste ikad pili origano. Ja sam pila nekoliko puta u životu. Kad smo imali koronu još prvi put, valjda, nemam pojma. Znači, ljudi moji, kad ti kreneš da podriguješ taj origano, random, u toku dana. Majko moja, znači... Uglavnom, bočica je prelepa, ono, totalno moja vizija, totalno moja fantazija hiper, znači mali medonja, ali je skroz kromiran i skroz u tim nekim vibrant, ono, benzinskim, preliva se sve, onako, prelepo. I još jedan brand, samo da pričamo o njemu, u pitanju je Refaj. Refaj brand... Iskreno da vam kažem, meni, kad sam prvi put videla Hailey Bieber brand, onaj njen road brand, ja sam se odmah setila ovog Refa i nekako imam osjećaj kao da je potpuno skinula njihovu priču. Potpuno, znači što se tiče pakovanja, zato što je nekako njeno isto tako sve na sivo, belo, isto samo tako reč, ta road. Isto kako njih Refa, bukvalno jako, jako liči. Mogu da zamislim kako se ova devojka osjećala kada je videla njen brand od Hailey Bieber, tako da to mi je nekako ono, čisto da, ako je neko od vas možda isto pomislio, napišite mi dole u komentarima, ali odmah me podsjetila, znači totalno. Uglavnom, izbacili su, kaže ovako, kolekcija ima Red Lip Sculpt, pretpostavljam da je to neki liner, Red Lip Gloss Cherry Cream Blush. Oni su u stvari najpoznatiji, krenuli su sa onim njihovim obrvama, pošto ta devojka ima baš onako pronounced obrve i sad to je proizvod sa kojim su krenuli i ona je prelepa i to je predivno stoji. Ali su se dalje proširili i stvarno ono pravi jedan Instagram brand onako posljednjih par godina. Tako da vole ljudi njihove proizvode. E sad, dosta njih se žali da jako curi taj njihov lip gloss i da ne popravljaju to pakovanje, tako da ne znam sad šta je i šta ne. Za mene lično, meni je ovo jako nekako minimalističko pakovanje. To me odbija i kod ove Rosie Huntington Whiteley, njen taj brand Rose Ink se zove. Njeno isto pakovanje je jako ružno za mene. Znači, ono, bukvalno, ona njena rumenila, znaš, onako onaj polukrug i rano, bukvalno izgleda kao WC šolja, znači kad se otvori i jako je nekako jednostavno i simple i to, ali volela bih da probam njen brand, volela bih, ali isto kao i ovo, jako mi je nekako tako hladno i kao neki medicinska neka sranja da stavljam na sebe, znaš, nemam neke osjećaj nekog sa tu artistrije u tome, eto, tako da isto tako i za ovaj brand, tu su mi neke emocije koja mi se bude. Ali ono, pretpostavljam da imaju kvalitetne proizvode jer stvarno ljudi ih vole. To je tog mine, znači nema više ništa, prešli smo sve. Nadam se da ste uživali, napišite mi obavezno sva svoja mišljenja dole, znate da obožavam da čitam i da obožavam da gledam sve i da slušam šta, koje su neke vaše, ono, vaše neki zaključci i vaše vizije svega, svih novih stvari koje nam stižu. Ako ćete nešto kupovati ili ako ste kupili, znači dole mi napišite, želim i to isto da znam. I to je to, ljubim vas puno, obožavam vas i vidimo se u sljedećem videu.